Rano jutro, moram već ići na mesto događaja. Dobro jutro. Dobro jutro. Glasnije ne čujem. Dobro jutro. Zvoli da imaš gdje jedeš. Nemoj da zagadiš na većoj šolji. Idem da vidim šta si sinoć uradio. Da moram trčati rano ujutro. Ne mogu više. Ne znam što je radim. Gdje su vrata? Bog te. Ovo je koristio C4. A tu sam i ja držao dijamante. Ojoj. Bolje se vrati. Joj, ja sam se umorio. Čitav večer sam je trebala da dođem. Idi, kakav moj zdravi. Što je ovo? Što je ovo? A rekao sam ministaru da stavi neki tvrđi blok. Ima vam krvari uka 2 dana. Ali nekako uspeo opet. Pa da. Nije ne počistio već šolju. Ja, šta ja sad radim? Bolje da legnem da spavam. Lako noć.